Ipak nešto je vraćao u našu državu, evo šta. Pevačka legenda Toma Zdravković ima ćerku Žaklinu koju je dobio sa ženom Olgicom od koje se kasnije razveo. Žaklina živi u Holandiji i ima dva sina, ponekad dođe u Srbiju kada učestvuje u manifestacijama vezanim za njenog oca. Iako ne viđe svog polubrata i Tominu udovicu, sa njima je i dalje u dobrim odnosima. Živjela sam jedan period mog života kratak sa njim i kada je umro bila sam jako, jako tužna. Živiš sa činjenicom da je on deo tebe, da postoji u meni, u mom bratu, u pesmama, u drugim ljudima kojima je dao lepe osjećaje, rekla je jednom prilikom Žaklina Zdravković. Oni izjavili da se uvek seća Tomine muzike i da je najveći utisak na nju ostavila očeva pesma Kiša je padala, a u nastavku možete pogledati kako ona danas izgleda.